Priča o ukradenim bebama i borbi roditelja za istinu godinama potresa Srbiju. Predlog zakona o nestalim bebama koji tek treba da se nađe u Skupštini izazvao je burne reakcije grupe beogradskih roditelja koji kažu da im ovakav zakon neće pomoći da posle višedecenijske borbe najzad pronađu svoju decu. Da li je pitanje šta je majka po struci? Da li ja treba da budem pravnik da bi se borila za svoje dete? Ja sam majka. Meni je potraga za sinom postala i obaveza. Obaveza prema njemu, obaveza prema porodici, obaveza prema društvu i obaveza prema Bogu. I neću da to ostavljam ni potomcima u nasljeđi. Taj bol majke ne može se platiti novcem. Jer sve što se kupuje, to je jeftino, da li me razumete? Znači, ja dete nisam odvala bi ga prodala. Iste priče ima još par hiljada roditelja čija novorođenčad je nestajala u periodu od 1950. do 2014. godine. Njihova borba počela je onog dana kada im je rečeno da im je tek rođena beba umrla nakon porođaja. Za neke od njih ta borba traje već duže od pola veka. Deca su nam otimana, na prevaru, pod sloganom. Mladi ste, imat ćete još dece. Ne možete da ih vidite, suviše je bolno. Bolnica će decu sahraniti. Naravno, 90% naše dece nije stiglo ni na jedno groblje u Srbiji, o čemu imamo validne dokumente. Komitet ministara Saveta Evrope tražio je od Srbije u junu ove godine hitno uvođenje zakona koji bi efikasno radio u rešavanju problema nestalih beba. Kao odgovor na ovaj zahtev koji je u junu ove godine Komitet ministara uputio Republici Srbiji, došlo je do izjašnjenja Ministarstva pravde da se na predlog zakona zapravo unose neki amandmani koji će zapravo obavezati roditelje koji žele da uđu u postupak utvrđivanja statusa njihove dece, da daju obavezan DNK nalaz. Ono čega se roditelji, a i njihovi saradnici najviše plaše je da će po ovom predlogu zakona sud zbog nedostatka dokaza i činjenica moći samo da im isplati pravičnu naknadu, odnosno 10.000 evra umesto istine o detetu. Poručujemo i vladi Srbije da smo već spremni sutra da sednemo sa njima i da pregovaramo za jedan nov predlog koji ćemo upravo rešiti sve naše dileme i konačno ćemo saznati istinu gde se naše deca nalaze. Roditeljima je teško kada glas svog deteta ne čuju bar jednom u toku dana i nije bitno da li imaju jedno ili četiri deteta. Roditeljima koji nikada nisu čuli glas svog deteta, želja je da ga čuju bar jednom u životu.